Hajde da započnemo novi izazov. A, devojke, pritisnite dugmati. O, neverovatno. To su nove kućice za lutke. Grace ima zlatnu kuću za svoju zlatnu barbiku. Prelepo. A Liv ima? Wow, srebrnu kuću za svoju srebrnu lutku. Kako je lepo. O, njena kuća izgleda luksuzno. Tako je ovdje vatra. Joj, to je Grace. Da li je odlučila da napravi vatreni show? Ups, izvini. Odlučila sam da otopim zlato. Uspelo je. Svaka mi čast. Hajde sad da sipam zlato u kalup. Odlično. A sada to treba malo ohladiti. Pomozi mi, lutko. Uspelo je. Super. Sad imam lepe zlatne leptiriće za ukrašavanje kuće. Lepota. A šta mi donose? To su zlatne poluge. Tako su lepe. Bežim uvo! Šta sam uradio? Izvini, Grace! Sve ću popraviti! Nisam hteo stvarno! Odlazim! Marš odavde! Jao, svašta. Okej, a ja ću ukrasiti kuću delovima ovog ogledala. Odlična ideja. Baš mi se sviđa kako je ispalo. Čak je moja lutka zadovoljna. Super. A sad ću naručiti što više srebrnih kuglica za jelku. Odlično. Sipat ću ih na krov kuće. Cool. Ispalo je baš lepo. Što? Okej, kod mene će svakako biti bolje. Ja ću ukrasiti krov pravim zlatnim polugama. Eto. Ne, moj krov je lepši. Ne, moj! Devojke, ne treba da se svađate. Nemojte se raspravljati. Obe vaše kuće izgledaju prelepo. Čak su i vaše lutke već umorne od slušanja svađa. Potrebne su im nove okvire za prozore. Okej, onda hajde da ih stavimo. Naravno. I ja sam napravila sve isto. Imamo čak i balkon. Moja lutka je srećna. I moja. I moja lutka želi konjića. Naravno, sad ću da ti naručim odgovarajuće. Evo. Naručila sam ti ringišpil sa konjićima. I već je stigao. Super, baš brza dostava. Hajde da otvorimo. Wow, izgleda prelepo. Hajde, lutko, sedi brzo i provozaj se. Ćao, čao. Kakva sjajna ideja. Treba da smislim nešto i za svoju lutku. Uzet ću 3D štampač. Odlično. Sad ću napraviti neku atrakciju s njim. Eto, gotovo. Moja lutka će imati ovo. Zar to nije cool? Hajde, draga, možeš da sedneš i da se provozaš. O, da. A još ću ukrasiti dvorište drvećem i staviti klupu. Sada ovdje možeš da se odmoriš. Uživaj, draga. A ja ću na svoju lutku staviti ovdje šator za hot dogove. Sada možeš da jedeš kad god poželiš. Super! Uživaj, malena. Liva, šta ti imaš? Wow! Ona ima prodavnicu sladoleda. Mnogo bolje. Sjajna ideja, Liv. Dakle, odlično smo ispunili prvi zadatak. Da, 100%, svaka nam čast. Idemo dalje, jel može? Može. Da vidimo šta je unutra. Tako prazno. Ne brini, sad ću sve popraviti. Prvo mi treba zlatna boja. Aha.
zamazati pod, a zatim okačiti zlatne slike, staviti klavir i ostale zlatne detalje. Ispalo je baš lepo, zar ne, Lutko? Drago mi je da ti se sviđa. Sad ću opremiti i drugu sobu. Tu će biti polica sa knjigama i detaljima. I eto! Pa šta? Vidiš šta ja imam? Joj! Čija mi se? Baš si smešna. Dakle, sipat ću srebrne šljokice na pod. Izgledaju kao pesak. O, da. Pod izgleda savršeno. Zatim ću okačiti slike. I staviti aparati sa igricama. O, da. To će biti soba za igranje. A pored će biti soba sa pićima. Tu su svi tvoji omiljeni kokteli. A Lutko, sad možeš da se igraš. Znam da obožavaš igrice. O, pobedila si, svaka čast. Odlično plešeš. A kad se umoriš, možeš da pojedeš ili da popiješ nešto. O, savršeno. O, šta se dešava? Kakvi su to blicevi? O, Grace da intervju. O, ona tako lepo svira. Tako je talentovana. Da. Moja Lutka je mnogo talentovana i pametna. Voli čak i da čita. Pa šta? A naša kuća je svakako bolja. Šta je, draga? O, slažem se. A vreme je da sredimo drugi sprat. Sad ću ti napraviti prelepu spavaću sobu. Vidi, ovaj zid izgleda baš super. Stavit ću sto, kompjuter i kauč. O, sve tako moderno. A ovo je lampa, vidi kako je prelepa. Jel ti se dopada? O, šta? Šta će joj ova vuna? Treba nam. Hoću da napravim i ja spavaću sobu. Ovo će biti oblake. Tu ću staviti zlatni pod, a zatim stočić sa ogledalom. Tu moja Lutka može da se šminka. A ovdje će biti sva njena odeća. Moja Lutka obožava da se lijepo oblači. Još par detalja i eto. Lutko, pogledaj. Kako ti se sviđa, a? Vidim da si oduševljena. Baš mi je drago. Sve ovo je za tebe. Volim te, draga. Bravo. O, šta je to kod Liv? O, ona igra igrice sa svojom Lutkom. Njima je tako zabavno. Da, moja Lutka i ja obožavamo da igramo zajedno. Mi smo najbolje prijateljice. O, to je bilo ekstra. O, joj, izvini, to su gasovi. Hej, prestani da mi se smeješ. Dosta. Dakle, vreme je da ti napravim spavaću sobu. Stavit ću krevet i sveće. Sa obe strane. Još nekoliko detalja i eto. Lutko, sada možeš da spavaš ovdje. A mislim da je pravo vreme za spavanje. O, imaš tako lepu pidžamu. Lepotice. O, šta je kod Liv? A naša spavaća soba je već spremna. Ovdje ima sve što obožava moja Lutka. Svaki detalj je bio napravljen za nju. Znala sam da će ti se dopasti. Uživaj, lepotice moje. I ti imaš slatku pidžamu. Laku noć, draga. Liv, svaka nam čast. Mislim da smo napravile savršene kućice za naše Lutke. Tako su različite, ali obe su lepe, priznaj to. Da, potpuno se slažem. Naše kuće izgledaju savršeno. Svaki detalj je napravljen s ljubavlju
Izgleda fantastično. Aha, Ali sad je... vreme za spavanje. Wow, gde smo mi to? O, to je nešto tajanstveno. O, koliko paučine. O, šta je to? O, to je kućica za lutke. Treba je očistiti i bit će savršena. Ima mnogo posla, ali sigurno ćemo uspeti. Ove lutke tako liče na nas, jel da? O, vidi, preneli smo se kod nas kući. Fuj, na meni paučina. A, da, upravo si, paučinu treba skinuti. Kako gadno! To je pravi pauk! Užas! Sad ću ti pokazati kako treba. Pažljivo ću očistiti sve četkicom. Da. Jao, odakle ovo duva? Pomeri se. A to ja duvam na svoju paučinu. Sad ću oduvati svu prljaštinu. Šta si to uradila? Sad sam sva crna od prašine. Ali zato je kuća čista. Joj, mada su ove tapete užasne. Jao, da, to nije u redu. Treba napraviti nešto bolje. Gadno. Dakle, sad ću naručiti nove tapete. Da, ovako je mnogo bolje. Naše lutke su srećne. Pogledaj. Jao. O ne, pod se polomio. Ništa strašno. Sad ću to popraviti. Sklonit ću ove stare i trule daske. Fuj, ne trebaju nam. O, daj mi taj tvoj sladoled. Poješću ga, a štapić mi treba. Iseći ću ga i staviti nov pod. Vidi, napravila sam odličan parket. A sad ću ga lakirati. Gotovo, zar to nije prelepo? Moja lutka je srećna. Šta si uradila? Ups, izvini, žao mi je. Izvadila sam stari prozor i planiram da stavim ovaj vitraž. Dakle, par dodira i eto, novi prozor je spreman. Zar to nije prelepo? Wow, izgleda magično. Svaka ti čast. Bitno je da su naše lutke zadovoljne. Joj, moja lutka je pala. Treba zameniti polomljene stepenice. Stavit ću nove. Aha, bit će žute, zar to nije prelepo? Da, ali pogledaj ovo. Fuj, tako je ružno i prljavo. Treba oprati. Aha. Zatim dodajem sapun. I čekam. O, da. Ispalo je savršeno. Svaka mi čast. Dodat ću nogice i eto, naše nove stepenice su spremne. O, lutke, svaka vam čast. Ovaj tepih je stvarno nedostajalo. O, mi smo odličan tim, zar ne? Jao, ovdje nam je prljava kuhinja. Izgleda zaista grozno. Ok, sad ću da izbacim ovaj stari ormarić. Fuj, kakva je ovo smrdljiva krpa. Treba je što prebaciti. A vidi, kakav lep nameštaj imam. I novi frižider. Izgleda odlično. Ali je prazan. Da, a moja lutka je gladna. Hitno treba hrana. Eto sve spremno, lutkice. Možete da ručate. Svaka
Svaka čast. A ja ću staviti luster. Tako je mnogo bolje, zar ne? Da, 100%. Naše lutke su srećne. Super! Joj, a kakav je ovo krš? A vidi kako to grozno izgleda. Jo, treba hitno srediti. Slažem se. Očistila sam sve. A sad je vreme da stavimo nameštaj. Još nekoliko detalja. I eto, ovo je igrača soba. Baš je cool. Stavit ću još ovu vreću za sedenje. A ja ću dodati roze. Sad naše lutke mogu da se igraju. Daj da ih pogledam. O, tako su slatke. Ćao, ćao, lutkice. Eto vam i teleskop. Možete da gledate zvezde. Ups. Tamo se Ken kupa. To je presmešno. Bolje gledajte zvezde. O, tako je lepo. Baci kocku. Svaka nam čast. Idemo dalje. Dakle, tu nam je spavaća soba. O, pogledaj kako je prljav krevet. Fuj, toliko prašine. Treba je oduvati. Da, tako je. Jo, lutkice, izvinite. Što si uradila, bre? Žao mi je. Dobro, nema veze. Hitno treba spremiti spavaću sobu. Vidi, našla sam divne krevetiće. Moj će biti plavi, a tvoj roze, odlično. I treba nam ormar. Ja ću imati roze. A ja plavi, naravno. I okačit ću odeću. Zatim ide tepih i ukrasi. Aha, i ja ću raditi isto. Super, napravili smo dve prelepe spavaće sobe. Da, izgledaju super. Lutko, vidi, jel ti se sviđa? Drago mi je što si zadovoljna. Izgledaš divno, da. Sva ova odeća je tvoja. Ti si prava lepotica. Tako sam srećna. Lutko, vreme je da i ti pogledaš svoju novu sobu. A, i tebe zanima odeća? Dobro, možeš sve da probaš. Aha, ti si prava manekenka. Volim te. Što? Ja, vidi, ostala je još jedna prljava soba. Fuj, opet ovo smeće. Treba ga izbaciti što pre. Da, slažem se. Ovo treba hitno očistiti. Fuj. Hajde zajedno. Gadno mi je. O, imam ideju. Hajde da napravimo bioskop. Wow, cool ideja. Šta radiš? Jao, dobro. Stavit ćemo ove vreće za sedenja, aparat sa kokicama. I još malo kokica i sve spremno. Aha. Prestani više da buliš u taj telefon. Bolje, hajde da ga stavimo umjesto ekrana. Baš si bezobrazna. Ma daj, nemoj da se ljutiš. Dobro. Lutko, ustaj. Vreme je da vidiš šta smo napravili za tebe. Hej, i ti ustaj, draga. Pogledajte vašu novu sobu. Da, to je pravi bioskop. Znam da obožavate da gledate filmove. Uključit ću vam horror film. Samo nemojte da se plašite. O, i mi možemo da gledamo film. Da, eto ti. I šta radiš? Eto i tebi. Presmešno. Dakle, završili smo. Od stare trule kuće napravili smo modernu i prelepu kuću. Ali mislim da to nije kraj.
Stavit ću roze krov. Šta misliš? I ja imam krov, pogledaj. Ali moj će biti plavi. Okej. Hajde onda još da stavimo zajedničku ogradu. Da, super ideja. A moja lutka će još imati auto. Evo ga. Nije loše. A moja lutka će onda imati roze, helikopter i opremit ću dvorište. Sada moja lutka može praviti roštilj sa drugaricama. Okej. I ja ću onda opremiti svoje dvorište. Vidi, ispalo je super. Sada devojke mogu da se igraju kod mene. Wow, napravili smo savršenu kuću za najbolje drugarice. Da, tako im je zabavno zajedno. Super! Hajde još jednom da odgledamo pre i posle. Svaka soba je ispala savršeno, zar ne? Da, 100%. U ovoj kući ima sve što je potrebno za naše lutke. Baš sam zadovoljna rezultatom. Da, i ja isto. Dakle, sad ću srediti ovu saksiju. Dodat ću zemlju. Odlično. Lutko, hajde, pomozi mi. Odlično ti ide. Fuj, zar vi stvarno kopate zemlju? Odvratno. Ne, to uopšte nije naš nivo. A moja saksija će biti skupa, lepa i zlatna. Da, ćao, stavite je ovdje. Hvala, ovo je za vas. Izvolite. O da, ova saksija je divna. Sad je treba malo ukrasiti. Uzet ću blender i staviti unutra svo zlato koje imam. Super. O, hvala lutkice, to je baš lepo od tebe. Dakle, ostalo je sve samljati. Da, dobili smo slatki prah. Sipat ću ga umjesto zemlje. A meni zemlja odgovara. Usput imam još malo zemlje ovdje. Eto. Sad je sigurno gotovo. Našla sam poklopac. Hej, Bela, vidim te. Jesi normalna? Ma daj, baš si dosadna. Dakle, uzet ću vodu i zalit ću svoju zemlju. Super! A sada gledajte! O da, svaka mi čast! Izrastao mi je veliki kaktus. Bode se. Dobro, onda ću i ja zaliti svoje zlato. Wow, porasle su mi zlatne ruže. Tako su skupe i lepe. Gledaj! Unutra imamo po 2 sprata. Da, ali dobila sam ideju. Halo, dođi ovamo. Stavi moju saksiju na zlatnu stolicu. Da, tako je mnogo bolje. Izvoli. Ups, žao mi je. A sada marš odavde. Dobila sam ideju. Sad ću ukrasiti svoju zlatnu saksiju s polja. Da, tako je mnogo bolje. Dodat ću zlatni lif i to je to. Umorila sam se. Mogao si da otvoriš ovu kolu. Bezobrazluk. Kako prija. Šta je to bilo? Imam ideju. Sad ću zalepiti ovaj poklopac na svoju saksiju. Da, tako je. Ispalo je super. Gledajte. Moja saksija je divna. Lutko, šta si te donala? Stepenice. To je super ideja. Sad ću ih okačiti da možeš da se penješ u svoju sobu. Naše kuće su super, mislim moja. Ni moja nije loša. A sad će postati još bolja. Dakle, treba mi jedna šibica. Umočit ću je u boju i staviti ovdje. A zatim dodati još puno šibica.
Gledaj, napravila sam pod. A sad ću uzeti ove nalepnice i zalepiti na zidove. O, super! Sad moja soba izgleda mnogo bolje. Ali to još nije sve. A vreme je da napravim neki nameštaj. Gledajte, odlično mi ide. Ja sam pravi majstor. Sad ću nacrtati mini špore. Super! Moja soba postaje sve udobnija i udobnija. Eto, moja mala kuhinja je skoro spremna. O, lutko! Hvala ti na čaši. Sad ću i od nje nešto smisliti. Da, tačno, imam ideju. Aha, tako je. Gledaj, sad imaš 100. Zar to nije super? A u rancu imam staru čarapu. Od nje ću napraviti vreću za sedenje. Cool! Ispalo je mnogo slatko. Sedi ovdje i uživaj, lutko. O, što se to čuje? Radite to malo brže. Oj, sva sam u prašini. Uj. O? Da, takav pod mi se sviđa mnogo više. Dobar posao, ovo je za vas. Strašno. Okej, vreme je da ukrasim svoju sobu. Imam dobru ideju. O da, od toga ću napraviti sliku, mislim puno slika. I okačit ću ih sve na zid. Da, savršeno. A sad mi treba dizajner. Halo, želim da moja soba izgleda još bogatija i još lepše. Jel ti jasno? Da, sad će sve biti gotovo. Sad čekajte. O, šta tamo crta? Da. Napravit ću vam ovakvu sobu. Ne, ne bre, ni ovo mi se ne sviđa. Da, ovo je već mnogo bolje. Dobro, razumeo sam vas. Odmah ću da počnem. Sad ću staviti nameštaj, nekoliko detalja i eto. O da, sad je mnogo lepo, sviđa mi se. Izvoli, zaslužio si to. Ćao, čao. Dakle, a sad ću staviti ovdje svoju zlatnu torbicu. Neka sve izgleda još bogatije. Lutko, vidim da si oduševljena. Uživaj, draga. Pa lako je napraviti nešto lepo kad imaš pare. A ti probaj od običnih stvari napraviti lepotu. Kao ja. A vidi, napravit ću pod od običnih štatića za sladoled. Super! A šta još ima u smeću? O, da! Ova kesa će mi baš dobro doći. Obožavam da pucam to. Jao, strašno. Kopa se u smeću. A? Šta je to? Ko mi je pokvario novčanicu? Užas. Treba je uništiti. Eto. Tako je bolje. Moje lepe parice. Obožavam vas. A ja nastavljam. O, što je to? Opa! Od ove krpe ću napraviti posteljinu. Stavit ću čebe i jastuke. O, moj krevet je divan. Ali to još nije sve. Aha, sad čekajte malo. I eto, napravila sam vešalicu. Okačit ću ovdje odeću moje lutke. Lepota. Nešto nedostaje. Tačno. Od ovog omota mogu napraviti ogledalo. Neverovatno. Svaka mi čast. Dodat ću još nekoliko detalja. I eto, moja divna spavaća soba je spremna. Ovo će mi također trebati. Neverovatno. Izgleda mnogo dobro. Wow. Sad je mnogo lepše. Jao, strašno. Okej, na mene red. Ja sam stavila roze tepih. A sad ću dodati puno skupih ukrasa. O, da.
Ovako izgleda mnogo bolje. Stavit ću baldahin i zlatni krevet. Joj, kako slatko. Moja lutka će biti oduševljena. Usput, ovo je garderober moje lutke. Tu će biti njene štiklice i mekane papuče. Eto, lutko. Uživaj u svojoj novoj spavačoj sobi. I moja lutka uživa, jel znaš? Baš me briga, tvoja lutka me ne zanima. A, gledaj šta još imam. O da, ova ograda je predivna. Tu će biti barni sto i barne stolice. A ovdje ću staviti roštilj. A šta je ovo? Oh, jao, tačno. To je moj helikopter. A neka se spušta ovdje. Čekajte, šta da dodam? Tačno. Naručit ću neku prelepu fontanu. Naprimjer, ovu. Neverovatno! Ovo je pravi voz sa zlatom. Da, stigao pravo kod mene. Odlično, mogu napuniti svoju divnu fontanu. Moje prelepo dvorište je spremno. Čekajte, šta to radiš? Izvini, ali trebaju mi ove pruge, a njih ću napraviti sebi ogradu. Cool! A u dvorištu ću napraviti pravo igralište za moju lutku. Jel ti zabavno, draga? Super! A sada treba zapaliti vatru. Wow, uspela sam, svaka mi čast. Eto, ovdje možeš sedeti i peći marshmallow. O, jesi to doterala auto? Čekaj, imam ideju. Aha. Eto, ovako je bolje, zar ne? Super! Moje dvorište je prelepo. I moje? Pa dobro, i tvoje je dobro na svoj način. Aha, svaka nam čast. A baš smo lepo sredile saksije.